Moj današnji gost je Siniša Ubović. On je glumac, predavač i motivacioni trener. Jedini edukator na ovim prostorima koji je licenciran da obučava druge trenere i life coacheve čuvenog programa Helio Life koji je rađen po metodologiji Louise Hay. Autor je bestsellera Put promjene, afirmacije za put promjene, 100% ja i čuvenog romana Moja baba Zen budista. Danas je kreator posebnog koncepta Total Motivation. Siniša, svjestan si da je Spotlight podcast akademski obrazovni podcast i zbog toga bih sa tobom počeo i malo ispotencirao onaj moment kad si razmatrao šta da upišem. Možeš li se za moje gledalce i slušalce malo sjetiti tog perioda? Kako da ne? Kada se razmišljalo uopšte oko nekog fakulteta i nečega, ja znam da sam kroz celu srednju školu razmišljao o tome kao to će da bude ekonomija. Ekonomija, u stvari, tako je to kružilo, znaš, negde u prostoru nekom oko tebe. Neprestano se pričalo o tome, to je delovalo kao neki, valjda, najperspektivniji put, ne znam. Sad pričamo, znači, o godinama 87, 8, 9, 90, znaš, to je bio taj neki period moje, 91. sam praktično završio srednju školu i bit će ekonomija. I približava se prijemni ispit. Da, tada su još bili aktuelni prijemni. Tako je, približava se taj neki period, ja se kao nešto našpanovao za ekonomiju i sticajem okolnosti smo gostovali par nas koji smo završavali četvrti razred srednje škole, dakle nas nekoliko iz različitih nekih škola, gostovali smo, čini mi se, Radio 202, na primjer, da je bilo. Zašto sam ja bio predstavnik nekako moje mog razreda ili već ne znam kako je to bilo. Uglavnom, mi smo sedeli u toj emisiji i voditelj je pitao tako svakoga od nas ko će šta da upisuje. I tu je bila jedna devojka koju ja znam iz viđenja. I ona kaže, ja ću da upišem glumu. Kažem, glumu? Kako misliš da ćeš da upišeš glumu? To može da se upiše. Da, to može da se upiše. Pazi, nisam imao, uopšte nisam razmišljao o tome. Mislio sam, ja sam imao utisak, glumci su neki bogom dani ljudi koji prosto su odlučili da se bave glumom. Ne mogu da kažem sad baš da sam toliko bio baš neupućen, ali nekako nisam uopšte u mojoj mapi, na mojoj mapi nigde nije postojala gluma kao neki put. Da, kao niti poziv. Sam, tako je, niti sam ja razmišljao o sebi kao nekom ko ima tu vrstu dara ili potrebe da se izrazi na taj način. Više sam negde, ako je umetnost u pitanju, više sam sebe video negde u nekoj muzici, u nekom pevanju, u nečemu. Eto, to je bila neka... Uglavnom, ona meni kaže, ona će da izađe na glumu. I ja posle toga sa njom se nađem, reku, daj reci mi kako to ide za tu glumu. Znaš, samo nešto sam osetio u sebi, nisam znao ja šta je to. Da. To je maj, u junu je prijemni. Ljudi se spremaju za prijemni ispit po nekoliko mjeseci. Da, da, da. Uglavnom, maj, ona kaže, u junu je prijemni, šta treba da se spremi, kaže, dramski monolog, komični monolog i neka pesma. Majko moja, kako se sprema dramski monolog, kako se sprema komični, nemam pojma. Ja nešto krenem ovako malo da istražujem i u jednom momentu pronađem nekog glumca koji je tu nešto spremao neke ljude za prijemni i on jednom dva puta nešto sa njim vidim. Uglavnom, to je nekako prošlo onako nikako suštinski, ali ja izađem na taj prijemni ispit. Sećam se tog trenutka kada dolazim u jednu potpuno novu zgradu, nepoznatu za mene, kada dolazim u neki svet gde je jako puno umetnika, nekih mladih koji tragaju za nekim svojim putem. I ja kao neko ko je imao tu jednu stidljivost kao neki svoj pričaš model. Dosta u svojim romanima upravo o tome kao korijenu nekih. Tako je, tako je. Kroz srednju školu sam se prilično oslobodio, ali je taj stid uvek postojao. I naročito sada kada ulazim u tu zgradu i kada shvatam da ću ja za nekih 15-20 minuta da izađem prvi put u životu na negde da me neko proceni u nečemu u čemu se nikada nisam oprobao. Ja nikada nisam bio ni u dramskoj sekciji, nikada, znači prosto to nije bio nikada moj neki izbor, niti neki put koji se meni otvarao. Nikad nisam radio, sigurno ću uspjeti. Nikad ovo nisam probao, sigurno ću uspjeti, da, da, da. I uglavnom, ja čujem svoje ime, izlazim na tu scenu i ja,
noge su mi se odsekle potpuno, izašao sam, oni su me pitali da se predstavim, da kažem šta sam spremio, ja sam to uradio na neki svoj način koji je bio, ja danas znam, potpuno bezvezan, nikakav, ali u smislu uradio sam jedan prijemni ispit koji ni po čemu nije mene pokazao. Ja to nisam tad znao, ja nisam znao šta je u stvari suština prijemnog ispita, nego je za mene to iz nekog mog neznanja bilo nauči dobro tekst i ako je komično, malo nekako budi, ne znam kako budi komičan, znaš, ako je malo dramski, kako to treba da se dramski uradi. Uglavnom, eto, ta prva godina je, prvi taj prijemni ispit je nekako prošao, fantastično sam se ja nekako kad se to završilo, kao, pa nije loše bilo. Preživeo sam, da, i čekam, i izađe spisak posle, kad smo prepodne svi završili, i samo vidim, nema me na tom spisku, i to je kraj. Taj trenutak kad ti shvatiš da se u nekih 3 do 5 minuta desilo da je tvoj život stopiran sada odjednom na godinu dana. Ja sam sad propustio da upišem ekonomiju koju sam želeo, nisam prošao na ovom prijemnom, šta sad? E, molim te, vrati mi se u taj moment ako možeš i prisjeti se nekih osjećanja, prisjeti se nekih emocija. Šta si tada razmišljao u tom momentu? Šta ću, kako ću, jesi li bio zabrinut ili si sebi rekao pa dobro? Tu se desilo mnogo toga. Pričamo o 91. godini. Da. Ne možemo okolnosti da izmislimo. Tako je, o vrlo jednom mučnom periodu. Prvo da, ako kažemo kakva je situacija bila, prosto u zemlji u kojoj sam se ja rodio, koje praktično polako više polako nestaje zbog svega što se dešava na prostorima te naše bivše zemlje, onda ja shvatam da ukoliko ne upišem sad fakultet, ja moram da idem u vojsku. I ja ne želim da izbegnem vojsku, ali je tada bilo toliko dramatično da... Tada vojska znači rekrutacija, tako je, to je tako nekako delovalo. I ja shvatam, čoveče, ja ne znam kako sada to, ja znam da moram da odem u tu vojsku, ali ajde da vidim da li možda mogu, ja sam inače ranije krenuo u školu, tako da sam imao lufta, da imao sam lufta još jednu godinu, ajde kao nešto da pokušam. I dešava se to da razmišljam šta ću ja sad sa sobom. Prvo, glumom se nikada neću u životu baviti, dakle, to me više ne zanima, ovo je onako promašaj, šta sam ja uopšte mislio da ja mogu tu uopšte bilo šta da tražim. Dakle, tako, to je bio neki, znaš, nikada sigurno više to neću, to nije moj put. Okay. Šta ću sad radim, ekonomija, gotovo ništa. Viša poslovna škola u Beogradu, ima ta, znači, to je viša ekonomska bila tada. Idem, odem tamo, sve završeno, sve su primili, nema ni ne, jao, kako sada radim. I tu, znaš, čovek u životu ima neke svoje radne modele po kojima funkcioniše. Mm-hmm. I neki su pozitivni, neki su negativni. Jedan pozitivan moj, koji je uvek od mene bio prisutan, ne znam kako, to je bilo, gotovo je ovo, aha, pa nemoguće da je gotovo. Mora da postoji način da se ovo nekako reši. Šta bi bio način? Pa jedino bi bio način, znači sad pričam o toku svog razmišljenja, jedino bi bio način da ja odem da razgovaram s nekim ko može da donese odluku i da me primi. Ko bi to mogao da bude? Naravno, direktor ili neko ko je glavni u... Dobro, odem, da, odem tamo, pitam i kažu mi ko je. I ja kažem, možete da mi zakažete sastanak? Pazi, ja klinac, mislim, idem zakazujem sastanak. I povedem ja i svog očuha tada, da ide i on sa mnom, da to deluje malo ipak ozbiljnije. Ja njemu kažem, ništa, mi idemo sada tamo i da razgovaramo. I ja kažem njima, znate šta, ja bih jako voleo da upišem, eto, izlazio sam na glumu, nisam uspeo, ekonomija je moja velika ljubav, kakve su šanse da vi... I tako to je bio jedan razgovor koji je onako, jer zaista nekako vraćam se na svoje prvobitno stanje, želim ekonomijom da se bavim. Kažem, eto, voleo bih da krenem, da i za godinu dana odložim i odlazak u vojsku, ako je moguće, i tako sve to da, ako možete da mi izađete u susret, ne znam kako, ne znam zašto, čovek je ovako mene pogledao, mladiću, svaka čast na hrabrosti i na ovom iskrenom razgovoru, idite dole, kupite indeks i donesite u sekretarijat i ja postanem student
više zvanično. Ekonomske, tako je, škole i ja krenem na predavanja, krenem na ispite, dam jedan ispit, dam drugi ispit, možda treći. I sve to bilo fino i ja samo kažem, kako mene ovo ne zanima. Kako mene ovo ne zanima. Ne znam šta ću da radim, ništa, ja odem i ispišem se. Ispišem se, moji roditelji, majka, očuh, svi, podrška potpuna, niko mi nije rekao, jesi normalan, zašto? Ne. Nekako se, to je velika stvar, na primjer, da me nikada nisu u tom smislu sputavali, niti nekako stajali na put nečega što ja osjećam da mi da treba da uradim. Kao što su me i za glumu iznenada podržali i rekli, idi, tako je i za ovo bilo, nemoj da studiraš. I, u tradicionalnoj srpskoj, crnogorskoj, balkanskoj porodici obično je familija ta, pa jesi ti normalan. Tako je, jeste, istina. Uglavnom, ja sam stvarno tu imao podršku. Ono što je u meni tada bilo, a to je, ja ne mogu da sada sedim i da ništa ne radim. Tako je. Teško je vreme, nema, plate su katastrofalne. Oni roditelji jako, ono, znaš, kao 5 maraka kako je bila već tako. Tad plata i to. I ja krenem da radim, pa neka građevina, pa krenem nešto. Prosto gde god je bilo nekog posla koji sam ja tako mlad, bez nekog znanja o bilo čemu, bio sam pomoćni radnik. Na gradilištima bio sam tako negde gde je trebalo, ne znam, zida se neko naselje na 40 km od Beograda. Ja se sećam nas nekoliko, drugarica, nas par, mi smo se pokupili i otišli, nekim kombijan su nas vozili tamo i mi odemo ujutru i onda čistimo, tamo stružemo one maltere sa nekih, ono, sa pločica, znači to je bilo tako. Ali je bio neka radost, jer to završi se taj dan, nekada smo te dnevnice dobijali odmah na ruke, nekada je to bilo da se sačeka, uglavnom to je bila neka sitna lova, ali je meni nekako značila da se ne osjećam kao neki trut koji sedi i nekoga izdržava. I čeka nikada, to zaista nikad nisam imao kod sebe taj poriv da to tako bude. I približava se novi prijemni ispit. I odmah crv opet neki. Ma moram da izađem na i ove godine. I druge godine nešto se malo spremim, malo bolje. Izađem na taj prijemni. Fantastičan sam bio, samo me nisu primili. Sve je bilo, sve je bilo super, samo me nisu primili. I to je bio trenutak kad ja kažem, na šta, Siniša, sada je vreme i da odeš i u tu vojsku koja ti sada nekako sleduje i to je negde nešto što zaista nikad nisam to želeo da izbegnem, samo sam imao utisak te prve godine da sam možda malo premlad i da možda nije trenutak, ali vidim da život ide nekim tokom i da je to neka potpuno sada normalna stvar i logična za ono kako smo mi vaspitani, to je bilo potpuno logično da uradiš i ja lepo u septembru odem u vojsku. Prvo sam bio u Leskovcu, a posle sam 10 meseci bio na granici sa Albanijom, na Kosovu, u Đakovici. Mm. I taj susret sa uopšte tim delom naše zemlje je bio za mene potpuno neverovatan. Sećam se da u Leskovcu nas smestili u autobus i krenuli da nas voze na Kosovo. E, to je za mene bio jedan trenutak kada sam ja mislio, ovo je kraj mog života. Tada su već bila dole previranja neka velika. Mi sve klinci, 18-19 godina. Da, nemaš pojma gde ideš. I samo sam sećam da sam zadremao u jednom trenutku i budim se i vidim da idemo po nekim, bukvalno pustarama, po nekim poljima, ne znam nija kuda. Vidim neke ovce, vidim nešto. Ne znam, sve je nepoznato. I odlazim, stižemo do jednog mesta, znači Kosovska Mitrovica, pa neki su u Prištini izašli neki. Ja poslednji ostajem u autobusu, jer je Đakovica poslednje mesto. Đakovica tada ima 2% srpsko stanovništvo i 98% albanskog. Ali ja moram da ti kažem da je to bio jedan tako fantastičan period, da je meni u vojsci bilo jako lepo, da smo imali dobar, nekako taj običan narod dole, nikada nisam osetio ništa da je bilo nekako, znaš, ono, protiv nas i osjećao sam se prilično nekako sigurno, bezbedno, eto u tim trenucima, iako je bilo sporadično nekih stvari, ali 10 meseci sam proveo na granici, dakle, potpuno udaljen i prvi put sam se kući vratio na odsustvo posle 6 meseci.
Dakle, posle 6 meseci u vojsci sam prvi put došao na odsustvo i tako nekako, ali pamtim taj period i taj boravak u Đakovici kao jedan period nečega gde si ti, u stvari vojska ima nešto što je fantastično, a to je jednu mogućnost da se sretneš s nekim ljudima koje nikada možda u životu ne bi sreo, da se sretneš sa nekim radnim navikama koje niko pre tebe nikada nije možda ni postavljao, da moraš da ustaješ u pet, da moraš ujutru da trčiš, da moraš da ne znam ja šta sve uradiš, da moraš da izađeš. Znači sve je neko moranje koje neko drugi nameće i ti nekako kao da nemaš puno ni izbora niti prava glasa. Tako je. Ali sa druge strane, ta neka disciplina tebi jača i snagu i volju i samopouzdanje. Ti nekako kada prebrodiš tu teškoću koja je nametnuta na neki način, ti onda vidiš pa uspeo sam i u ovome. Osjećaš ogromnu satisfakciju tako je, zbog tako tih je. Ciljeva na dnevnom nivou tako koji uspjevaš tako je, da tako da je. I ispuniš. Ta neka disciplina koju sam tu stekao mi i dan danas, na primjer, pomaže da kada nastupe neke teškoće, da kažem čoveče, kroz što sam prolazio tada, ovo je sad ništa. Danas kada pričam sa svojim sinovima, imam velike, velike sinove, jedan ima 23, jedan 19 godina, ja im kažem, žao mi je što nemate to iskustvo, ali ne bih voleo da vam se to sada desi, jer opet je neko vreme previranja i ne bih voleo da se uopšte desi bilo šta što će biti nalik nečemu kroz što su ovi prostori prošli. Ali kažem, kako bi bilo dobro da odete negde na 6 meseci, na godinu dana, da odete negde van kuće, da odete negde da budete samostalni, da otkrijete neke druge stvari, da se snalazite, da prolazite kroz trenutke kad nemate novca, da prolazite kroz trenutke kada prosto morate da se snađete sami, kad nema tu mame, tate, da odmah mogu da uskoče, da pomognu. Jer to je u stvari nekako jedan život u malom, jedan novi pogled na život. Tako da eto, to je bio jedan period potpuno drugačiji i onda sam već tu, dok sam bio tu u vojsci, već sam tu pomalo kao nekako krenuo nešto, da pravim neke skečeve, imitacije i mene komandant kasarne pusti i da izađem i treći put na prijemni ispit, na kom sam isto tako briljirao, samo me nisu primili. I kad sam završio tu vojsku, onda ti ja dođem iz vojske, bio je septembar 93. I šta ću, kažem, ne, ja napuštam ovu zemlju, ja odlazim odavde i odem u Slovačku, u Bratislavu, odem kod mog ujaka koji je tamo imao neke svoje restorane i tako. Ja sam bio 7-8 meseci, ne znam već koliko, tamo sam radio, u nekom trenutku kao DJ, u nekom trenutku kao konobar, razne neke stvari koje su bile tu negde u tom biznisu potrebne. I vratio sam se u aprilu sledeće godine malo da posetim moje, da budem 15-20 dana i tada meni moja majka kaže, ej, i čula sam od jedne prijateljice da ima jedan čovek koji baš sprema uspešno ljude za glumu, ili bi da izađeš i ove godine. Kakva podrška? Ja kažem, pa mama, nisam ušte razmišljao. I ona mi da kontakt, ja pozovem čoveka, pokojni Srba Milin, jedan sjajan glumac koji je zaista mnoge glumce spremio za prijemni ispit. I onda sam sa njim krenuo. Tako da sam sa njim krenuo na jednu potpuno novu životnu stazu otkrivanja zaista i kroz jednu zaista pravu školu glume, gde sam zaista učio i shvatao, čoveče, pa ja ni ne govorim dobro. On mi kaže, frfljaš, brzaš, govoriš beogradski i suviše, moraš da govor svedeš, mora da ima ritam, mora da ima. Znaš, ja danas kad radim s ljudima javni nastup, kad radim sa mladim ljudima, Kad to čujem i kada onda njima prenosim znanje, kad znaš koliko u stvari ima tu nekih stvari koje nijansi, mi, detalja, tako je, kojih nismo svesni. Prolaze uopšte ispod rada. Tako je. I onda prođe taj još jedan prijemni, ne prođem, i posljednji prijemni ispit kod Mire Banjac u Novom Sadu i to je bio jedan od najljepših trenutaka u mom životu kada je profesija u pitanju. Ja dolazim kod njena prijemni, ona sedi i taj osmeh i to otvoreno srce i ta ljubav koju je ona pokazala
u trenutku kada sam ja izašao na tu scenu da pokažem svoj prijemni, je tako mene oslobodilo. Znači, to što sam doživeo, nikada nisam doživeo da te tako neko na taj način u stvari odmah odobri, da u stvari navija za tebe. Spotlight podcast postoji nepunih 2 godine i do sada smo imali nevjerovatnih 150.000 sati gledanja na YouTube. Međutim, manje od 10% vas koji ste jednom bili na našem kanalu se subscribe-ovalo. Greška je u nama, jer smo bili lijeni da vas napominjemo da kliknete to dugme subscribe. Ako postoji jedna stvar koju ćemo vas zamoliti da besplatno uradite za Spotlight podcast, to je da kliknete to dugme subscribe. Značilo bi nam više nego što možete da zamislite. Za uzvrat, mi vam obećavamo da ćemo kreirati svake nedelje sve bolji i bolji sadržaj. Ne pričam sad o familiji, o najbližem, nego ovako kada u tom nekom profesionalnom smislu, da neko čeka da vidi najbolje od tebe, a ne da ti ulovi grešku. Taj princip koji sam, na primjer, tu već naučio je nešto što i dan danas koristim. U svojim edukacijama. U svojim edukacijama. Kada mi se pojave mladi ljudi, kada me pozove bilo ko za bilo koju vrstu pomoći, bilo čega, kada radim sa decom svojih prijatelja razgovaram, kada sa svojim sinovima, dakle, zaista ono da zaista navijaš, da stvarno navijaš, jer niko ne može da napreduje u atmosferi osude, u atmosferi omalovažavanja, kritike. Jeste, može da se desi nešto što se ovde zove i kvalifikuje kao naš čuveni srpski inat, pa kao ako je inat, iz inata ću da ti pokažem. Može to nekad da proradi. Ali zašto bismo čekali inat da bi pokazali ono najbolje? Hajde da stvarno razmišljamo da je uvek preko puta nas čovek, preko puta nas je neko mlado biće, preko puta nas je neko ko ima neki san. San, energije, motivacije, i odlučnost. I možda nije dobar u tome, možda još uvek nije, ali ajde, da li možeš da vidiš, da li postoji prostor za njega da raste u tom smislu. Znaš, i zaista, generalno, sve te neke i dan danas, naravno u glumi je to vrlo važno i nekako predstavlja sastavni deo tog glumačkog poziva, to je audicija. Izađeš, imaš par minuta. Par minuta. I u par minuta može da se tvoja sudbina preokrene. U par minuta možeš da padneš u ponor iz kog možda godinama nećeš izaći. Moramo to nekako da znamo, naročito ako radimo s ljudima, naročito ako smo danas kad radim sa liderima, kad radim s ljudima koji vode timove, kad radim sa nekim ljudima koji su odgovorni za veliki broj ljudi. Tako je, stress management. Tako je, tako je. I onda radim sa njima upravo na tome. Hajde malo skloni tu predrasudu koju imaš o toj osobi, o tvom timu, o greškama. Ajmo malo da zađemo, ajde malo da malo osetimo jedni druge i da vidimo šta će tu da se desi. Zaista se fantastične stvari otvaraju. Koliki napredak, koliki progres, koliko ceo tim kreće da funkcioniše mnogo bolje. To je onaj trenutak kada onaj koji vodi shvati da su tamo ljudi. Da tamo nisu neke osobe koje su došle da urade posao. Oni jesu došli da urade posao, ali oni su došli da žive svoje živote. Oni su došli da ostvare svoje snove. Oni su došli da svojoj porodici nešto obezbede. Ne možemo da omalovažavamo te ljude, nego hajde da vidimo kako... Naravno, ima i oni koji zaista svoj posao ne rade kako treba. Jasno. Ali ta komunikacija zaista uvek može da ide u nekom potpuno drugom smeru, ali da bi se to sve, i meni je drago da svet ide sada u tom pravcu. Danas, na primjer, edukacije, ako pričamo o kompanijama, danas se edukacije u kompanijama više nisu više tako tražene veštine. Koliko je traženo emocionalna inteligencija, soft skills, komunikacije. Tako je, to je sad traženo. U krajnjem, lideri treba negdje da razumiju, i to nije floskula, da od učinka upravo tih ljudi niz hijerarhiju zavisi tako negdje je, njihova sudbina kao je, lidera, kompanije. Je. Ili... Tako je, a kako se svako od nas osjeća kao čovek u tom sistemu, to je važno. Da li mogu da ti pomognem da budeš viđen? Da li mogu da ti pomognem da budeš više poštovan? Da li mogu da ti pomognem da budeš više zadovoljan? Da li mogu da ti pomognem nekako da znaš da nam je stalo do tebe, da li mogu, znaš, šta mogu sve da uradim.
I sada ako to svedemo i na ovaj lični nivo, pa tako treba i da komuniciramo sa najbližima, tako treba da komuniciramo s prijateljima, sa ljudima do kojih nam je stalo, ali i sa ljudima do kojih nam možda nije stalo u tom smislu. Znaš, svako od nas izleti nekad iz koloseka, pa posvađaš se s nekim na ulici, neko te iznervira u prodavnici, u saobraćaju, to su sve neke normalne stvari, ali nije dobro da nam to bude normalno. Nije dobro da nam to bude, da budemo isključivo reaktivni i da zaboravimo koje su one druge strane. Tako je. To je negdje definicija empatije, znati ući u te cipele. Tako je. U te cipele drugog. Kratko ću te vratiti samo na ovaj moment, jer stalno negdje pominjemo to da je rezolucija jednog problema u stvari početak nekog sledećeg do neke druge prepreke. Mm-hmm. Ti si od profesorice dobio to zeleno svjetlo i ušao i da kažem, uspješno završio akademiju i sada ulazimo u neke radne vode i svi mi znamo danas šta znači biti umjetnik u Srbiji, Crnoj Gori, Bosni i na Balkanu i kakve sve bitke umjetnici biju mimo onih na sceni. Možeš i malo da se prisjetiš tog nekog momenta borbi za neke svoje uloge koje si želio, uloge koje si dobio, ali nisi toliko želio i sve ovo nešto između. Prvi moj profesionalni angažman bio je u Zaječarskom pozorištu. Sad, znači, završavam, diplomiram i dobijam poziv da idem u Zaječar da igram u jednoj predstavi. Ne znam ni gde je Zaječar, nikad nisam bio, shvatam 250 km od Beograda i ja odlazim tamo. Znači, ulazim u neki autobus koji mene vozi, znači, sa taj kraj, Timočka krajina, idem tamo, nikad stići, ko 5 sati, peva? Bukvalno 5 sati ide autobus, stavimo neka mesta usput, mislim se, gde sam ja krenuo, dolazim i ulazim u pozorište i shvatam da sam u projektu koji će biti, to je zaista bila neka velika sreća, to će biti projekat koji će okupiti glumce iz gotovo svih pozorišta iz Srbije i radi se predstava o Nikoli Pašiću. Meni je dodeljena uloga Svetozara Markovića i Nikolu Pašića igra Marko Nikolić, tu je Ljiljana Stjepanović, tu je Boris Komnenić, Vladan Gajović, tu je pokojni Mirko Babić, tu su, ma mislim, ne znam, znači bukvalno iz svakog pozorišta, što iz Beograda, što iz ostalih pozorišta u Srbiji, uglavnom najveći glumci koji su tada nekako bili. I ja dolazim i shvatam da je moja prva predstava i prva uloga negde van Beograda, neočekivano, bukvalno se nalazim na mestu gde je ono najveći ljudi sada učestvuju u stvaranju nekog projekta. To je bilo onako u istom trenutku neka tako ogromna radost i neki strah, majko moja, da ću ja sada znam da se tu snađem, kako će to da funkcioniše. I ono što je najfenomenalnije, upravo ti najveći su bili nama mladima koji smo došli, takva podrška da ja to ne mogu da ti opišem. To je bilo njihova veličina. Da. Dakle, da, ta i taj neki, to nešto što sam tu naučio je nešto što posle nisam tako često viđao, ali sam se negde trudio da, ako jesam u projektu, da to nekako prenesem na ostale. To neko neprestano razmišljanje ne samo o sebi, nego i o drugima. Dakle, kada se završi neka scena, ako smo nas dvoje bili na sceni, uradili, uvek će neko, da li Marko, da li Ljilja, da li Baja Gardinovački, da li, doći će i reći će, ej, mogao bi ovdje da uradiš to, ili ej, dobra vam je scena bila, bilo bi super ako bi... Znači, oni ti otkrivaju tajne. Tako je. Oni ti govore i žele da ti uradiš to najbolje moguće. E, to je bila opet jedna ogromna, ogromna moja radost koja je mene u stvari održala u tom jednom dobrom raspoloženju, da, ovo je moj put. Nekako sam bio siguran, pa da, ja želim u ovakvom okruženju i da rastem i da se razvijam. I onda usledi, posle te predstave, usledi poziv da ostanem u angažmanu u tom pozorištu, napravim ugovor na 6 mjeseci, posle na godinu, i 2 godine sam pune bio u tom pozorištu, radio dosta predstava. I ono što je bilo, na primjer, vezano za taj Zaječar, za period mog života u Zaječaru, je to da sam se ja osjećao tamo kao kod kuće, da sam ja imao priliku i nas petoro sa klase smo došli
i posle. Posle nekako smo doveli jedni druge, ali petoro nas sa klase i to je bio jedan trenutak kada se potpuno struktura tog pozorišta promenila i pet mladih ljudi novih je došlo, još je bilo dvoje nekih koji su bili od ranije tu i to je bila jedna potpuno nova energija i pozorišta i grada. I šta se tu desilo? Naprimer, šta je zanimljivo? Kao što sam rekao, na primjer, da je vojska jedan život u malom, tako je i Zaječar za nas sve bio jedan potpuno novi život u malom, život jednog umetnika u jednom malom. Šta to znači? Da u jednom kratkom periodu ti možeš da iskusiš sve. Šta to tačno znači? To znači da smo mi bili, ja sam vodio i radio emisiju na Radio Zaječaru. Vodio sam u jednom trenutku i neku televizijsku emisiju. Svaka nova svečana akademija, znalo se da ćemo mi učestvovati u njoj. Svaki neki novi mladi reditelj koji dođe, uzeće nas da radimo. Ukoliko se dešava nešto na nivou grada, da se pravi neki događaj koji je važan za grad, uvek su mladi glumci bili pozivani. Kada se pravi neki nešto što je uvek neki događaj koji je bio je vezan i otvorena su bila vrata za nas i mi smo imali priliku da budemo praktično neke zvezde u tom nekom, trenutku te neke dve godine i da stvarno doživimo sve ono što odlikuje život jednog glumca u isto vreme. To je bio period kada sam se zaposlio. Plata prva mi je došla posle 6 meseci. Nas su posle 3 meseca izbacili iz stana jer nam pozorište nije platilo svoj deo za stan. Pa smo se mi onda nas petoro smestili u stan od 30 kvadrata. Roditelji naši nisu ni znali da nemamo, mi bukvalno nismo imali šta da jedemo. Pa onda živiš na crtu u pozorišnom klubu, oni nam naprave milkshake i to ide na crtu dok plate ne krenu da stižu. I onda je bio jedan period, tada sam i pušio, pa onda bile su i cigarete, mogao si na tom šanku da uzmeš i oni ti naprave onu crtu, to sve. I kako stigne plata, tako bukvalno pozorište prosledi pozorišnom klubu taj novac. Da prekriži one linije. Da. Ali bilo je i teško, ali je bilo prelepo. To ne mogu da ti opišem. I bio je taj neki zaista period kada sam ja shvatio, ja sam sada neko ko živi i radi od svog, znači radim i živim od svog posla, ja ne mogu više da tražim od roditelja, niko od nas više od roditelja nije tražio, mi smo se zaista snalazili kako smo znali i umeli, pa tako pojavi se prilika da, eto kao kažem, vodiš neku emisiju, pristanem, pojavi se prilika da vodiš neki događaj negde, onda sam vodio školu dikcije i lepog govora, pa je to bio neki izvor dodatnih prihoda. Dakle, bilo je nekih raznih stvari koje smo radili, onda neku tezgu napravimo, pa onda igramo, pa neku dečiju predstavu i tako. Ali fantastičan je jedan period koji je iznedrio to da smo imali priliku da sa predstavama koje sam tu igrao obiđemo bukvalno svako pozorište u našoj tadašnjoj zemlji. Zajednici u kojoj smo bili i to je bila jedna lepota, da upoznaš sve svoje kolege u svim pozorištima, da danas gde god da odem u bilo koje pozorište, uvek imam neke vrlo drage ljude i obradujem se kad ih vidim i oni se obraduju kad mene vide, to je nešto što je predivno i to u stvari bitisanje na tim scenama dovelo je do toga da na jednom festivalu je tadašnja upravnica Šabačkog pozorišta videla mene i koleginicu, sada moju kumu Maju Gagić, i ona nas je pozvala da pređemo u Šabačko pozorište. Pa sam onda 2 godine bio u Šapcu i tako. Tako da je taj neki put išao, ali ja sam pratio ono što je i Mira Banjac govorila, ona je govorila da za mladog glumca je jedini pravi put kroz malo pozorište. Da prvo moraš od malog pozorišta da kreneš uslovno rečeno, nekog manjeg koji nije u nekom velikom centru, nego negde gde će kuća da te neguje, gde će da vodi računa o tebi, gde neće biti prevelik ansambl, nego gde će svako da ima neki svoj put. Naravno, nekada se to dešavalo, nekada nije, pitao si šta se dešavalo, kada dođu fantastične uloge, onda se divno osjećaš. Bilo je trenutaka kada je došao reditelj i radio je predstavu i u toj predstavi postoji lik studenta, glavni lik studenta i naravno ja očekujem da ću ja da glumim studenta i dođem ujutru i na oglasnoj tabli vidim da će studenta igrati glumac koji ima 40 godina. Taj očaj i to, kažeš, da li je ovo moguće? Onda shvatiš da ti, kao, šta sad ti možeš, ne možeš ništa. E onda sad prihvati to, pa idi sa tim kroz to, pa onda ne znam. Ali onda, kada se neka vrata zatvore, otvore se neka potpuno druga. Onda se meni otvorio neki potpuno drugi projekat, nezavisan za pozorište, koji je meni donao nešto potpuno deseto.
dok sve to pričaš, ja ovako pokušavam da sažmem sve to i onda samo razmišljam, dobiti takav jedan utisak od takvih glumačkih velikana koji u tebi je negdje utkao ovo čime se danas baviš, apsolutno, da se mi ne lažemo, čim sam ti pružio ruku, blagi osmijeh, dao sam ti neku vrstu elevator pitcha u nekih 2 minuta moga kratkog života i ti si već polako sa osmijehom krenuo da mi postavljaš neka pitanja. što stvarno samo vele majstori svoga zanata mogu. A onda dobijamo tu mogućnost da ti postaneš dio jednog kolaža kroz jedan grad i da postaneš jedna važna ličnost u tom gradu gdje je maltene ni jedna kulturna prigoda, manifestacije, događaj ne može da se desi bez prisustva nekog od vas. Tako je. A onda u sve to je na najšira slika obilaska regiona, upoznavanja drugih ljudi, života i svega toga. Siniša, može li to novcem da se plati? Pa to zaista nema cenu. Znaš, ono kad danas nekako imam utisak da ovu, stalno to pričam, Gen Z generacija, Andrew Tate-ovska varijanta, kogod izusti na društvenim mrežama da te naučim kako do milion, to je virala. Tako je. Znaš, I onda te pitaju šta ima mimo novca, pa ima ovaj život koji ovaj čovjek objasni, a još nismo se ni dotakli šta je to čime se Siniša danas u stvari bavi. Znači, postoji jedan čitav život koji se desi u međuvremenu, koji su tebi još uvijek dešava i dešavaće se dok si živ, dok nismo došli do Siniše Ubovića kakvog danas poznajemo. E, možeš i tu malo da mi napraviš jednu paralelu šta se negdje dešavalo u ostatku glumačke karijere i kad si ti polako krenuo da praviš taj pivot o kome mi dosta pričamo u Spotlight podcastu? Hoću da ti zahvalim na pitanjima koje mi postavljaš zato što, evo, prvi put stvarno sam negde javno pričao o nekim ovim stvarima. Ne zato što nešto tu, nego nikad me niko ništa nije tog tipa pitao. Možda sam čak malo i predugačko opisivao te neke stvari, ali si me samo bacio u neki film i to je jedan period mog života koji smatram možda čak najlepšim, najobojenijim u tom smislu negde te neke izgradnje onoga ko sam danas. I zaista jeste temelj. I za mene, na primjer, moram, to je vrlo zanimljivo, da dosta ljudi koji mene ovako nešto površno zna, ali čak i dosta ljudi iz posla misli da sam ja zaječarac. To mi je isto vrlo smešno. Imali šta simpatičnije. Znači, zamisli to kao, da dobro, da vi zaječarci, kažem da. Pa kao, pa nisi ti zaječara? Ne, kako nisi? Pa kao, kako ti tako puno i pričaš o zaječaru i pominjaš ga i to? Ali tamo u nekim privatnim krugovima ljudi znaju tu moju fascinaciju, ali to je taj neki stvarno period. Što se mene period tiče, radi tebe ja i mogu da budem. Da. Stvarno je to taj jedan segment vrlo zanimljiv. I sad onda pravimo jedan malo duži skok. Znaš, ja 2000-te se vraćam iz Šapca za Beograd i počinjem da radim u Narodnom pozorištu. Počinjem da igram predstave u Narodnom pozorištu, onda bila nekada CZKD, pa onda ne znam, nekada se zvalo jedno pozorište koje je Ivana Vujić tada vodila, Beton hala, nije ova Beton hala gde se ovo nalazilo, nego su to bile neke alternativne predstave, pa onda su bilo predstave u Ateljeu 212, predstave u pozorištu Slavija, predstave Teatar Kult, tako puno, onda Srpsko narodno pozorište u Novom Sadu, tako da su se ređale neke predstave, neke off produkcije, neke predstave u klasičnom teatru. Zatim dešavale su se i neke predstave koje su bile uslovno rečeno estradne, to jest tezge, ali predstave za onako širu publiku i to, na primjer, je jedan isto period koji mi se dopao, u kom sam uživao. Dakle, bio sam 3-4 godine sa Indeksovim, nekada su bili Indeksovo radio pozorište, posle Indeksovci, i učestvovao sam u tri hit predstave koje su se igrale, na primjer, uglavnom na sceni tadašnjeg Doma sindikata, sada već kakve neke dvorane
koja je, ne znam kako nosi naziv, ovaj, i to je bilo, na primjer, fascinantno da sada ulazim i u neku sferu, znaš, večeras igram u Narodnom pozorištu veliku dramu, a sutra izlazim sa sve onim mikrofonom, bubicom pred 1500 ljudi i igram u predstavi, tada prva predstava se zvala Kuća velikog blata, znači, po već možeš da naslušiš po čemu, uglavnom, tu se bavimo nekim političkim teatrom, bavimo se nečim, nekim imitacijama i ja prvi put u životu na sceni radim imitacije nekih vrlo poznatih ličnosti. I to je bilo za mene, ja sam prvo prolazio kroz njih, kod njih audicije, ja nisam znao. Koja je to otprilike godina, izvinite što? To je bila neka 2004. 5. Okay, 6. Okay, tako okay. Nešto. Znači, zajednica 7. SCG, pa onda ovamo nezavisnost. Još uvek je, da, bili smo tu još uvek. Ovaj, i ja sam ti tu, na primjer, glumio nekoliko vrlo poznatih političara. Dobro. I sećam se to kako je bilo neverovatno. Da ću ja umeti da glumim, da ću ja umeti da imitiram, da, znaš. I onda sam krenuo u novi svet otkrivanja, a to je da spremim imitaciju. I sećam se Čedu Jovanovića, na primjer, Velju Ilića, ne znam koga sam od tih političara radio. Čoveče, sedim i ono satima gledam njihove intervjue dok ne osjetiš u stvari to nešto ispod onoga što vidiš, dok ne doživiš tog čoveka. Koji je to drive u njemu da on priča na taj način, na koji je drive on da bude ovakav, a koji je, znaš kao šta je to da bude, da neko bude ovakav ili onakav i da ga predstaviš i da onda publika to tačno prepozna. Jer ti imaš zadatak u toj vrsti pozorišta koje je preteško. Ti imaš tu zadatak da to bude ljudima do te mere autentično, a pritom mora da bude toliko komično, jer oni su došli da se zabave, oni su došli i platili kartu da sat i po vremena padaju sa stolica. Tako je. Znači, to je, znaš ti, to je sad nova veština gdje ti moraš, znači, ne mogu da ti opišem kako je to bilo. To je bilo potpuno ludilo. I ovaj, ali tako opet jedan uzbudljiv period gde sam ja imao priliku da stvarno i učim i od nekih majstora imitacije stvarno kako to ide, a isto tako i da otkrivam neke svoje darove u tome i da počinjem više da se opuštam i u tom žanru i da isto tako shvatam težinu tog žanra za koji sam i ja sam smatrao pa to je nešto da. Možda onako lagano ili ne, to je toliko teško da ja to ne mogu da ti opišem. Ali šta, zašto je sad ovo uopšte, kako se dotakoh ovog i kakva je važnost svega toga? Čoveče, u svakom poslu ti imaš toliko slojeva i toliko nepoznanica i koliko mogućnosti da još nešto novo otkriješ. A mi danas živimo u vremenu, ljudi nešto završe, evo tu se završila čitava priča. Da. Idem i radim to na taj način i ne trudim se ništa da menjam i nema izazova i niko ne vidi moj kvalitet i niko ovo. Kako... Pa šta ti radiš sam da sebe podigneš na jedan viši nivo? Šta ti radiš sam za sebe da tebi bude tu zanimljivije? Da u tome prepoznaš vrijednost. Tako je. I to jeste stvarno ključ. To jeste ključ. Ja danas kad mi dođu mladi ljudi da rade, kad me pitaju za nešto, kada žele da rade za mene, ili... i uvek govorim, to govorim svojim sinovima. Tvoj zadatak je, kad si se prihvatio nečega, imaš razloge koje god da je razlog, ali ako si ušao u to, daj ne 100%, 1000%. Ja kad radim svoje treninge, ne znam, možda će da dođe 10 ljudi, možda će da dođe 300. Ne znam, ja zakupim ogromnu salu hotela, platim hotel, platim scenografiju, platim 30 ljudi da tu radi, ja ne znam, kako ja mogu da znam koliko će ljudi da dođe? Dakle, nemam pojma. Ulazim svesno u neki rizik, pravim neku, znači, ali idem u to. Idem. Ali ono što znam je da dođe jedna osoba ili 500, ja ću da dam 10 puta više od onoga što su ljudi platili, od onoga, kako kažem, daću 10 puta veću vrednost. I uvek razmišljam, kad god pravim neki program, ok, napravim program i onda prolazi kroz toliko filtera, a kako ovo može da se kaže na još višem nivou? Kako ovo može da bude još jasnije? Da li ovo može da bude svima jasno? Ne može.
ajde vidim kako može da bude ovo još praktičnije. Kako može ovde da se napravi novi alat, da ljudi kad ovo prođemo kroz ovo, da onda tačno znaju kako mogu sutra kad dodu odatle to da koriste u svom životu. Pa kako ovo, pa kako? Znači, na toliko slojeva podižem, ali ne zato što ja to moram da uradim, nego zato što želim da se ja posvetim tome 1000%. Jer kad ja pomerim svoje granice u svom predavačkom smislu, ja sledeći put kad pravim novi projekat krećem sa te tačke. Ja krećem sa nove tačke, ne sa one, pa krenem sve iz početka. Nego ja već sad vladam nekim novim veštinama. I zato kažem za mlade ljude, ma gde god da si, jesi plaćen dovoljno, nisi plaćen. Ako si odlučio da budeš tu, najvažnije je da zbog sebe daš ono najbolje od sebe. Ne zbog tih šta će ljudi da kažu, da li će šef da vidi, da li će videti, da li neće. Ali ako ti znaš da si dao sve od sebe, ako ti znaš da si se zaista maksimalno dao, ako ti znaš da je tebi bilo zanimljivo da to istražiš, čoveče, pa ti si na takvom dobitku. I to ne može da u nekom trenutku, kad je pravi trenutak, ne može da ne bude prepoznato. Ali ukoliko sebe čuvaš, ukoliko sebe demfuješ, ukoliko kažeš, e pa znate šta, ovo se nismo dogovorili, ma oduševi me. Oduševi me, čoveče. Ja hoću ljude s kojima radim da oduševim. Tako je. A ne da budu, zašto? Pa zato što je njihov uspeh, njihova radost, njihovo ushićenje, pa to je za mene dodatna nagrada, dodatni podsticaj. I to onda, to što razmenimo, postaje neka mnogo veća vrednost i za sve te ljude koji su u okruženju te osobe. Tako je. I za mene kao neko ko sada može da pređe i na neki novi nivo u tom radu. Tako da, a to je, na primjer, kroz glumu izuzetno dragoceno. Ljudi ne znaju, na primjer, kada sam spremao, na primjer, ispit na glumi Krleža, radili smo, kako se zva, U agoniji komad, i ja igram nekog čoveka od 50-60 godina, Baron Lembach, tamo vamo. Šta je naš zadatak bio? Naš zadatak je bio da idemo i da iščitamo sve ono što možemo da nađemo vezano za taj period, za tu epohu, za Zagreb tog vremena, za te ljude, za taj sloj ljudi, kako je to funkcionisalo, kakve su bile prilike društvene, političke, ekonomske, kako su se slojevi društva razlikovali, prepoznavali, na koji način su funkcionisali. Nije samo nauči tekst i izađi da pričaš. Ti uneseš bukvalno svojim izlaskom na scenu, ti uneseš čitav jedan svet. Iako možda to nećeš sve izgovoriti, ali čitav jedan svet dođe. E, zašto jedno sad vrijeme. Ovo kažu? Jedno vrijeme i sve što neko može, i po tome se i vidi ona punoća koju publika osjeti kod nekoga manje. Ali zašto je to važno? Ja uvek povlačim paralelu između onoga što studenti glume uče i glumac što prolazi kroz svoj put i kroz ono ko je čovek. Ti gde god da dođeš, sutra da ideš na razgovor za posao, pre nego što su se uključile kamere, pričali smo o nekom isto tvom segmentu života, o nekim mojim putevima. Mi gde god idemo, mi nosimo sebe. Tako je. Ta punoća koju imaš se gradi onim što daješ. Dakle, koliko si dao, onog trenutka kad si dao, dobio si veće znanje, dobio si veće samopoštovanje, dobio si veće samopouzdanje. Ti sledeći put, kad odlaziš na novi razgovor za posao, pa ti odlaziš sa potpuno drugim pristupom. I ta punoća je u stvari, ona privatna, je ono što je tvoje iskustvo celoživotno. Bravo. I to je važno, kad bismo samo to razumeli. Evo, kada bi ljudi koji slušaju ovaj podcast, dobro, oni kod tebe imaju priliku da zaista uče i edukuju se od raznih ljudi, ali evo, ako neka stvar može da bude zaista onako take away, ja mislim da je to ko si ti i sve što nosiš, i svoje rane, i svoj bol, i svoje nesigurnosti, i svoje uspehe, i svoje radosti, i svoja ostavljanja, i svoja, znaš, sve je to jedna punoća i sve je to tvoja referenca i to je tvoj CV. Ti kad uđeš u prostor, ti si CV. Ma pusti šta je napisano. Ne treba mi CV. Šta meni znači CV? U CV-u možeš da napišeš šta god. Ali ako ja tebe ne osetim kao čoveka, i ako ja ne doživim, ako si se sakrio, ja znam da ćeš se kriti i dok budeš radio. Tako je.
Pa dođi, budi to što jesi, pa ajde da vidimo. Možda nećeš dobiti taj posao. Pa šta? Znate, sigurno te onda čeka nešto potpuno drugo. Taj posao treba da pripadne nekom ko više treba da bude na tom mestu. Nema tu nikakve posebne filozofije. Zato ja mislim, ja sam bio od onih koji kroz upravo glumu imao sam utisak do 30 i kusur godina svog života. Ja sam imao utisak da moj život zavisi isključivo od onoga šta meni drugi predodrede kao put. I nekako sam funkcionisao po tom principu. Danas potpuno gledam na to iz jednog skroz drugačijeg ugla. Zašto? Pa ja danas znam da ono što je moje, to je moje. Ono što je moj put, to će biti tu. Moje je da se pojavim i moje je da dam sve od sebe. Ako to što sam dao nije prepoznato, to ne znači da su oni pogrešili. To možda znači da im to ne treba. Tako je. A zar nije fenomenalno? Ja se sećam kad sam pre par godina dobio jednu ulogu i pozvali me i ja pročitam onaj komad, stvarno velika uloga, sve super. Ja sad sam se lomio da li uopšte da se nešto vraćam u pozorište i pročitam ono i sve fantastično. Ali to nije. Čuvena priča za tatu ili djeda i za sat. Da, sat, kaže, ti iđi kod sajđije, vidi šta će da ti ponudi, potiđi kod zlatara, pa otiđi. Mm-hmm. Čuvena ona priča gdje na kraju mu kaže, sasvim učio važnu lekciju, trebaš da nađeš mjesto gdje će se vrednovati to ko si ti. A svi oni imaju neku svoju ponudu. Tako je, bravo. E, dok si to pričao, naprosto puno stvari mi je prošlo i na nešto ću se malo vratiti, dotakao si mnogo. Trenutno sam na nekom master programu u Britaniji i naprosto, znaš li sam kakvi su masteri, nije to toliko učestalo predavanje mm-hmm. kao na osnovnim tako studijama. Je. Naprosto dio je ličnog vaspitanja da nešto radiš part time. Jel? Tako je. Poslao sam preko 50 aplikacija online, ni za jednu nisam dobio pozitivan odgovor, a to je u ovoj nekoj fazi života, jel, da ne pričamo šta je ranije bilo. Čak do varijante da sam slao za, kaže, oglas amaterski fotograf, bukvalno možeš telefonom da se pojaviš, a ja imam 3 profesionalne kamere i sam snimam svoj podcast. Ni na to me nisu zvali. A onda sam otišao i ušao u prvi restoran i pojavio se ja i dobio odmah posao. Ovo što kažeš, to je to. Ti sa sobom nosiš auru svoje energije, svih prilijepljenih stikera, neke pozitivne energije, nekih pozitivnih davanja koji se na tebe vide i naprosto to ljudi ne mogu da ne osjete. Dotakao si se davanja 1000%, davanja 100%. Ti si napisao dosta motivacionih knjiga. Meni omiljena je 100% ja, prvashodno zato što mi je ovako handy i mogu uvijek da je nosim svugdje sa sobom, da se onako na brzinu podsjetim. Mm-hmm. Dosta toga mi znamo, ali često zaboravimo. Tako da, dobro je da imamo neki podsjetnik, jel? Da. Tako da si, tu si jasno rekao u nekim prvim poglavljima, citirao si Einsteina koji kaže ne može se nijedan problem riješiti na nivou na koji je začet. E, zato uporno pričaš podići nivo svijesti, podići nivo sebe da sljedeći put kad dođem pred tim problemom da sam ja na nekom tako većem je nivou. Jesam li to, tako je, jesam li to dobro rekao? Možeš da se malo sad vratiš na ovaj svoj opus danas. Uh-huh. Tu su knjige, nisam pomenuo u mom podcastu, ali su pominjale kolege kroz More podcast ranije i ti na svom web sajtu i ti na svojim svakonedeljnim i mjesečnim edukacijama. Sve je počelo sa putom promjene, tako put je promjene. Afirmacije za taj put promjene, imamo 100% ja, imamo meditacije za početnike i imamo čuvenu knjigu sad već, moja baba Zen budista, to je priča o babi, je toliko puta ispričana i svaki put kad je čujem, meni dodatno draža. Mm-hmm. Tako da, pogotovo zbog konekcije koju si sa sada već pokojnom babom imao. Ako sam te u bilo kom dijelu dok sam ovo sve pričao inspirisao da nešto kažeš, možeš sad da uletiš, ali možemo malo o 100% ja, kako je ona nastala u odnosu na sav ovaj radni opus do sada.
prva knjiga koju sam napisao, kao što si rekao, Put promene, i to je negde opis u stvari i mog puta, ali i onoga što mislim da su ključne teme za razvoj. To su teme počev od toga kako da prepoznamo da je vreme da se nešto promeni. Tako što se podigne toliko nemira, toliko nesklada. Ako osetimo da se dugo vrtimo u nekom začaranom krugu i da imamo utisak da ne možemo iz njega da izađemo, to je definitivno znak da zastanemo i da kažemo čekaj. A šta bi ti sad stvarno želeo? Kada bi moglo ovo da se promeni? To je ono pitanje s početka, dok su kamere bile ugašene. Šta, Janko, treba da se desi? Da. Ti znači, prvo nisi razumeo šta sam te pitao. Razumio sam te, ja odlično, samo sam pokušao malo da... da izbegneš odgovor. E, ali to je to. To je to da znamo gde bismo da stignemo. I onda krenemo na taj put. E, onda moramo da znamo da na tom putu ima puno, puno toga što moramo da prođemo. Biće i trenutaka kada će biti semafor, biće trenutaka kada će biti radovi na putu, biće trenutaka kada ćemo se samo okrenemo i vidimo da smo se vratili na isto mesto, ali keep walking. Znači, krenuli smo sa putem promjene i nakon toga si ipak rješio da afirmacije izdvojiš u jednu posebnu... Tako je. One su izdvojene zato što je to izdavač tadašnji moj koji mi je radio moje knjige, tražio da punimo to i da ljudi imaju samo afirmacije kao neki alat koji može da im bude priručni za neke najrazličitije životne situacije. Za ljude koji evo prvi put možda čuju za afirmacije, možeš im dati definiciju? Pa afirmacije, sada već je negde malo triki govoriti o njima. Dobro. Zato što danas smo zasuti i obasuti toliko banalnim i nepotpunim informacijama o afirmacijama i o raznim nekim tehnikama, da jednostavno ljudi imaju nekada i otpor prema njima. Ali šta je praktično afirmacija? Afirmacija je sve što mi kažemo i pomislimo u toku dana. Problem je što nije sve to što kažemo i pomislimo nešto što ima neki pozitivan prefiks. Jasno. Nego je vrlo često i najveći broj tih misli koje se roje nama po glavi je negativno. Jasno. Za nas i za napredak, za izlazak iz nekih problematičnih situacija su korisne pozitivne afirmacije. Dakle, ideje koje imaju zadatak da naš um usmere u jednom drugačijem pozitivnom pravcu. Dakle, zadatak svake afirmacije je da u našem umu stvori sliku ishoda koji želimo da imamo. Jer onog trenutka kad nešto izgovoriš, to je trenutak kada se u tebi pokrene čitav jedan proces. Tako je. Ja kad kažem, čoveče, znaš ti u kakvim sam ja problemima? Ja ne mogu da ti opišem koliko je užasno ovo sve što mi se dešava. Ja ne mogu da ti opišem koliko mi je, znaš kako osjećam ono od ujutru, osjećam teskobu, toliko mi je neprijatno. Odlazim na posao gde radim s ljudima koji su grozni. Ne mogu da ti opišem, ono tamo ti svako, samo da ti zabije nož u leđa. To je jedna priča. I imaš drugu priču. Isti čovek priča na drugačiji način. Kaže, znaš šta, trenutno se nalazim u situaciji za koju mi je zaista potrebno rešenje. Stvarno bih voleo da nekako na mom poslu postane neka bolja atmosfera. Voleo bih da ljudi s kojima radim shvate da mi možemo zajedno da stvorimo nešto mnogo bolje. Da se desi ta promjena. Voleo bih da ujutru kad ustanem ujutru da se osjećam dobro, da imam energije. Možda ne bi bilo loše da možda počnem i neku fizičku aktivnost da koristim. Dakle, to je isti čovjek, ima isti problem, ali priča potpuno iz dve vizure. Svaka ova priča koju sam ti sad ispričao, jel tako, u tebi stvara i određenu emociju i određenu sliku. Tako je. Hemijsku reakciju. Tako je. I šta je logičnije da izaberem? Znači, ja ne lažem. To kažu ljudi, pa to kada afirmacije radiš, onda kao da lažeš sebe. Ne. Afirmacija je potraga za rešenjem. Ja je tako doživljavam. Ja je ne doživljavam kao nešto, izgovaraj nešto i sve će da se promeni. Izgovaraj pozitivnu rečenicu i bit će sve pozitivno. I hoće. Ali ja više volim da dublje zađem u koren svega toga i da
to što želim da bude moja nova istina, bude nešto o čemu ja pričam, a ne da se žalim na ono što mi se ne dopada. Jer to što mi se ne dopada se na taj način samo uvećava u mom iskustvu. Ja onda sretnem tebe pa pričam tebi o tome. Pa ti onda mene malo podržiš u tome, pa se onda ja osjećam još gore, ili tako. Pa onda upalim TV i tačno vidim to što se priča. Vidiš u kakvom vremenu živimo. Nisam ja lud. Vidiš ka, pa nisam lud, pa evo ljudi vide. A onda s druge strane, ako krenem da razmišljam o ovome, čoveče, baš bi bilo dobro sada, što bi bilo dobro kad bi se sad pojavila neka osoba koja bi mogla ovdje da mi tačno pomogne da ovo rešim. Mora da postoji neko takav. To mora da postoji. Da reši za mene. Da, ne da reši samo za mene, nego i da negde me inspiriše možda, što bi bilo lepo kada bi mi neka knjiga o tome došla. Znaš, mislim, to je potpuno drugi jedan odnos prema čitavoj stvari, prema životu. I ako bismo samo to u svom govoru i pristupu promenili, već bismo krenuli ka izlazu. Bio sam prvi put kada sam bio na gostovanju na televiziji, mm-hmm. 2010. 11. ne sećam se već više, kada sam prvi put javno negde na televiziji pričao o tome da sam završio programe Louise Hay, da sada tako... Da si jedini instruktor na ovim prostorima koji obučava druge instruktore. Tako je. I sada sam pozvan u emisiju i kaže meni voditelj, Jugoslav Pantelić, tada radio na televiziji Studio B, i on me kaže, dobro Siniša, sve ovo lepo zvuči, ali šta mi da kažemo sada nekom čoveku koji evo sada gleda, koji živi u nekom svom možda iznajmljenom stanu, koji se smrzava sad jer nema para da plati račun, koji ne zna da će ga sutra možda izbaciti iz stana, koji nema novca ni da možda ni da jede. Ima film, ja Daniel Blake, čuveni film u Britaniji, ja stalno pričam o njemu, to je ta, zaokružio si tu sliku, to je ta pozicija. Moram to da pogledam, ja nisam odgledao. Obavezno ću da pogledam. To. I kaže on meni, šta mi tom čoveku da kažemo? I sad zamisli sad, koliko je to, a koliko ima ljudi kojima je loše. Znaš, a sad ja pričam, može da bude dobro, može, pa oni kažu, evo ga, šta ovaj priča, a njemu je sve dobro, naravno, pogledaj ga, pa taj nije ni orao, ni kopao, baš ga briga, evo sad je glumac, pa sad on nama glumi ovdje da može da bude. Znaš, mislim, razni ima takvih, znaš, ono stavova kao, znaš. I to je potpuno u redu, jer ne može svako da nas voli, ne može svako ni da zna šta mi radimo i niko ne zna ni koji smo put prošli, nema pojma. Tako je. Ali to sve nije važno. Ja se sada nalazim tu i sad mene treba neko da... I sad mene neko pita kako neko ko gleda da uopšte poveruje ovu priču. Kako neko ko gleda, kako mi njemu da pomognemo sad? Ja kažem, pa evo ono što definitivno ta osoba može da uradi sada u ovom trenutku, jeste da bar zamisli kako bi voleo da živi. Pa bar daj sebi dozvolu, pa to niko ne može da ti oduzme. Što je moj pokojni ujak govorio, ortače, na snove jedino poreza nema. Bravo, zamisli. E, to je to. A problem jeste u tome što kad smo u problemu, mi ne možemo ni da zamislimo da postoji rješenje. A zadatak, ja negde vidim da je moj put kao neko ko je predavač u toj oblasti, da ljudima otvori mogućnost da vide rešenje kroz razne tehnike. Knjiga 100% ja je nastala kao nastavak praktično puta promene, ali sada iz jednog novog ugla, a to je u toj knjizi ima možda najviše vrlo konkretnih, praktičnih, svakodnevnih alata kako da ti rešavaš neke situacije, kako da lakše doneseš odluku, kako da vežbaš promenu, kako ako ti je dosta nekih stvari u tvom životu, kako da počneš da vidiš nešto drugo u svemu tome. Dakle, vrlo konkretne smernice i vrlo lako primenljiva uputstva za nešto gdje ti stvarno ništa ne treba. Ne trebaju ti pare, mislim, treba ti da kupiš tu knjigu. Tako je. Treba da se kupi ta knjiga i to je to. 800 dinara. Eto, 800 dinara, a ako si član, na primjer, u ovoj Laguni, u Zavačku, ima tu i raznih nekih popusta. Eto. Ali, eto, u krajnjem slučaju, čak i da ne kupiš tu knjigu, da niko ne kupi, ima i kod mene na mom sajt. Instagramu, na sajtu, na YouTube, ima drugih predavača, nije važno. Čućeš mnogo nekih korisnih savjeta, kreni da ih primenjuješ, pa kreni jedan da primenjuješ. Nemoj samo da slušaš. To je problem. Znaš, toliko smo, i to isto i sa edukacijama, obasuti smo edukacijama. Imaš ljude koji se samo edukuju.
Znaš, i sad je to u stvari jedan, a to opet sa druge strane, s jedne strane ti donosi stvarno enormno znanje, s druge strane malo ti i podiže, ono, pumpa ego, kao, znaš, ja toliko znam, toliko znam, toliko znam. Kitice, fenomenalno, tako je. Ako znaš, fenomenalno. Sljedeće pitanje koje sebi treba da postavim je da li ja to primenjujem? I to je to. Super, pročitao ovo, fantastičan savjet, ok, primeni ga. Ova knjiga, Put promene, jači od bola, svaka moja knjiga, i sad nova koju sam predao, koja treba vrlo brzo da izađe, Povratak u mir, svaka moja knjiga obiluje ogromnim brojem vežbi za samostalnu svakodnevnu primjenu. Dakle, ne možete da dođete na radionicu, teško vam je, nemate vremena, skupo vam je. Evo, dakle, imate knjigu, možete sami da radite, možete sami da prolazite kroz procese, pa možda upravo kroz taj rad podignete i svoju svest o nekim stvarima, možda se pojave i neke mogućnosti i da dođete i na neki program sutra, ko zna šta sve može da se desi. Ali nemojte zanemarivati neke stvari koje su vam ponuđene. Ova knjiga i svaka moja knjiga nastala je kao rezultat isključivo rada sa ljudima. To nije nešto što sam ja sada samo ovako napisao jer to lepo zvuči. To su vrlo konkretne smernice, to su vrlo konkretni alati koje sam koristio u radu sa ljudima, koje sam ja od svojih koučeva, trenera, terapeuta dobijao kada sam sa njima radio u tom trenutku. Dakle, to je nešto što je sve, kako bih rekao, na globalnom nivou radi. Radi, nevažno je gde si, nevažno je gde u svetu živiš. Zato što mi mislimo drugačije je negde. Ja sam radio edukacije i u Turskoj i u Americi, radio sam edukacije u Indiji, radio sam edukacije po mnogim evropskim zemljama. Veruj mi, ma čovjek je čovjek gde god da odeš. Pa to je takva jedna farsa koja, znači, to neka priča, sve je drugačije. Zašto je, samo to da kažem, pomenuo si Moja baba Zen budista, zašto sam ja taj roman napisao? Pa zato što kad sam došao sa ovim programima ovde, kažu, to su Amerikanci, to... Kako ti, Briana Tracy, da upotrebiš u Srbiji, on priča to o 300 milionskom tržištu, ekonomiji obima. Tako je. Ili ako se pomene nešto, znaš, ono, opraštanje za roni u sebe, kao, nemoj to, ovi tamo, ovi istočnjaci, to sve, daj ti nama nešto, imamo mi ovde za naša Balkan znanja. Da. I ja kao, Moja baba Zen budista, znači, Moja baba Zen budista, znači žena koja je, ako pogledamo život kao mnoge osobe, starije naše babe, dede, prošli pakao na zemlji verovatno, kroz ratove, kroz gubitke, kroz smrti voljenih, kroz sve i svašta, i dalje, to su bili ljudi koji su odisali mirom. Tako je. A u sebi imaju gen patnje. Imaju. I stradaju. Tako je. Tako je. Mislim, Evropa generalno je teška energija. Tako je. To je energija koja nosi, prosto upisano je toliko krvi, toliko bola, toliko rata, toliko patnje, toliko stradanja. I te stare energije neprestano izbijaju i kroz nas. Ali ti ljudi su imali neko znanje koje nisu oni pročitali ni Luizu Hej, ni su oni otišli na Tibet. Nisu. Tako. Oni su ovde. Zašto? Pa zato što je isto gde god da živiš. Ja si aboriđin, jesi, sve jedno je. Da li je moja baba Zen budista? Moja baba je bila veliki pravoslavni vernik. Dakle, imala veliki razlog da postoji. Tako je. Ali hoću da kažem, znači, niti ona ima, kaže, pa znaš šta, Siniša, mislim, nisam znao, ono, mislim, ti ipak kako ti potičeš iz porodice gde se Zen budizam. Jesi pročito roman? Pa nisam. Pa nigde se ne pominje Zen budizam, nema. To je naslov, baš zato da je zaintrigira. Ali to su obični ljudi, mali ljudi s velikim povodom, ljudi koji su tu bili s razlogom i ljudi koji su nama preneli nešto što je svakom od nas najpotrebnije, a to je ljubav, da smo važni, da smo voljeni i da smo dobri upravo takvi kakvi jesmo. E to se tako zaboravi. I voleo bih kroz svoj rad da možda to bude neka centralna poruka koju će ljudi nositi kako bi sa njom nastavili dalje da idu kroz život. Za sve one koji su samo kroz ovaj podcast saznali, a vjerujem da ih nije puno,
mogu da pogledaju druge epizode mojih kolega gdje si ti nadugo i na široko pričao kako si upoznao Luizu Hej da. I jako lijepo i emotivno pričao o svojoj baki. Ovdje bih ja otvorio još jednu blagu temu prije nekog samog kraja i pitao te vezano za zahvalnost za neko drugo, treće poglavlje u ovoj dosta kratkoj knjizi. Reci mi koliko puta često u toku jednog dana, u toku jedne nedelje, u toku godine Siniša Ubović stane i sebi kaže dajem ti ogroman kredit, koji si sve put provalio, šta si prošao, koliko si puta bio odbijen, koliko si puta morao tu gorku pilulu da progutaš, a niko te nije pitao ni kako si i gdje si danas. I koliko daš sebi kredita, koliko se zahvališ nebesima, ko u šta vjeruje i Bogu, na prilici da uživaš u plodovima tvog dugogodišnjeg rada na način na koji to danas radiš i ostvaruješ utisak i ostvaruješ svoju neku viziju prema toj mlađoj generaciji danas. Na konto zahvalnosti. Da. Volim često da kažem da sam zahvalan na svim iskustvima koja su me oblikovala da budem ovo što jesam. I sva iskustva, a bilo ih je divnih i bilo ih je ni blizu toga. Ali sve to je upravo ona punoća koja je negde postala neki sastavni deo mene. Da nije bilo tih nekih rana s kojima sam ja dugo, dugo, ono, od kad sam se rodio, pa godinama živeo sa nekim ranama, nekim obeležima koja niti sam tražio, niti sam kreirao, od toga da, znaš, ono, odrastam bez oca, da živim u nekom okruženju u kom tako nije bilo sve bajno i sjajno. Pa onda sa tim ogromnim stidom zbog te obeleženosti, pa sa tim ogromnim odbacivanjem vrlo čestim od strane okruženja, jer nisi po standardu, jer, Bože moj, ti nemaš oca, ti nemaš, kako da je to moja krivica, ili do toga da si manje vredan, da sve to. I prolaziti kroz sve to iz perspektive nekoga koje kasnije zakoračio na put ličnog razvoja, a posle i postao edukator u toj oblasti, kada napravim tu čitavu genezu svega toga, kako sve ima smisla. Ima smisla taj neverovatan poriv da ja iznenada odlučim da se bavim glumom koja me uopšte nije zanimala. Zato što ne postoji bolji poligon da radiš na svom stidu, na svojim strahovima, da radiš na svemu tome što tebe opterećuje, da jednostavno isceljuješ i svoju prošlost i da razumevaš druge ljude i njihove postupke. Zadatak glumca kada radi bilo koju ulogu je da razume lik, pa makar to bio i zlotvor kog treba da glumiš. Ti moraš da podigneš stepen razumevanja za to. To ne znači da ti to opravdavaš, ali mora kod tebe kao čoveka da postoji razumevanje zašto je to došlo. Došlo iz neke opet duboke rane, iz nekog ko zna čega. Ali ti kao glumac imaš zadatak da tu osobu, da tom osobom opet ispuniš svoje biće. Zato je gluma izuzetno težak, zahtevan i bolan proces. To je nešto što ljudi ne vide. Ali glumac u sebe unese i kroz sebe pronese mnoge živote, probudi neke svoje nemire, isto tako, ali onda kroz sve to, kroz svoj rad na sceni posle to transformiše i ide praktično u isceljenje toga, pružajući to publici koja kroz posmatranje toga i doživljaj koji ima, doživljava svoju katarzu i odlazi oplemenjena, isceljena, sa nekim novim odgovorima. Nekada možda odlazi i potpuno izbezumljena. Ko zna šta može da se desi, zavisi od žanra. Ali, dakle, sve to vodi ka nečemu. I danas, kada to sve pogledam, moj zadatak danas kad radim sa ljudima je da razumem te ljude. Ja razumem
I ja svaku osobu koja dođe kod mene da radi sa mnom, kroz radionice, kroz individualni rad. I to me Luisa Hay učila, a evo, to mi potvrđuju svi ovi moji učitelji posle. Da vidim ispred sebe da je ta osoba cela, celovita, potpuna. Ja moram da verujem u tvoju mogućnost da to rešiš. Ako to ne mogu da vidim, onda ne treba da radim s tobom. Ali suštinski da vidim ono najbolje i da posmatram ono svetlo koje postoji u tebi i da iz tog svetla krenemo da izlazimo i da osvetljavamo ostale delove i tvog bića i svega onoga što te okružuje. I zato to sve ima vrlo logike, jer danas je došlo do toga da najviše, na primjer, radim sa ljudima na podizanju njihovog samopouzdanja. Radim s ljudima na njihovom javnom nastupu. Radim s ljudima na opraštanju. Radim s ljudima na svemu onome što je na kraju taj jedan potpuno moj put i ono kroz što sam sam prolazio i šta su bile moje prepreke i načine na koji sam ih prevazišao i danas posle mnogo godina ta mogućnost da mogu da razumem i da te shvatim kad mi dođe čovek od 40 i kusur godina, fantastičan, uspešan, ima izuzetno visoku platu, radi i treba da radi svoj govor pred 300 ljudi i dolazi i mi kroz 3 sesije, čoveče, on se trese i kad treba da radi, on samo što ne zaplače. Čovek uspešan, ono, super, sve. I prelazi na novi nivo u svom poslu, gde se od njega zahteva da sada radi na drugom nivou sa većom grupom ljudi i sa nepoznatom grupom ljudi. I kad krene tu da odjednom izlaze na površinu neke stvari koje taj čovjek ušte, ko odakle to? O tako, pa ja nikad nisam imao problem sa tim. I kad treba da progovori i kad mu dam instrukciju, zaledi se i postaje malo dete preplašeno, koje samo što ne zaplače. E onda, ajmo da te vratimo ponovo u snagu i ajmo da sklonimo to sećanje, ajmo da sklonimo to što se desilo, ajmo da transformišemo, ajmo da prođemo kroz proces da to iscelimo, taj deo. I da te vratimo u ono stanje celovitosti, savršeno, celo i potpuno. To je nešto što volim kod Luisa Hay, ta rečenica u mom svetu sve je dobro. U mom svetu sve je dobro. To je put. Da živim u svetu u kom je dobro. Da u mom svetu bude dobro. I ja sam savršen, ceo i potpun. Sada, baš kao što sam bio savršen, ceo i potpun nekada, i baš kao što ću uvek da budem savršen, ceo i potpun. Dakle, to savršeno, celo, potpuno je uvek tu. Samo se malo zamaskiralo, sklonilo, i čeka da se vrati. Jer naš zadatak, upravo naročito kroz lični razvoj, je da se praktično vratimo u svoje celovito stanje, u ono ko smo. Zašto? Zato što je naš zadatak da ovom svetu damo ono najbolje od sebe. Mi smo se, svako od nas se rodio sa dobrim razlogom. Ne moramo svi da imamo karijere velike, značajne, ne moramo svi da budemo upravo to, kao što si rekao, milioneri ili da smo javne ličnosti. Upravo te priče o tim malim ljudima, o tim nekim našim babama, dedama, o tim nekim običnim ljudima, o nekom ko čisti ulicu, o nekom ko, to su sve ljudi koji su tu da svojim prisustvom urade nešto kvalitetno i da daju sebe svetu na najbolji mogući način. Hoću da ispričam jedan, sad kako sam se setio ovog čistača, igrali smo jednu predstavu, Ljilja Lašić, Rada Đuričin i ja, igrali smo je u Australiji i bili smo u Sidneju. I došli smo i imali smo vremena par dana da malo i šetamo po Sidneju i jednog dana smo sedeli u jednom parku kod Sidnejske opere. Fantastičan park, tamo je svuda dozvoljeno da hodaš po travi, a čak je preporučljivo i tako. I vidim ja jednog
jednog onako mladića, super izgleda, kao kauboj neki ide, on ide i nešto šeta onako, znaš, šeta tako, sa tako nekom sigurnošću, šeta po toj stazi oko tog i vidim samo s vremena na vreme u daljini je, vidim da on negde nešto zastaje, pa nastavlja dalje. Kako se on približava? Ja vidim šta on radi. On prilazi kanti za smeće. Ima bele rukavice, ima šešir, onaj brown neki, onako, tako u brown nečemu, neki, znaš, ono, kao safari, onaj shorts, tako, naočare, cvike, ono, znaš, ono, kao šmeker, znaš, kao. I on ti dolazi, prilazi onoj kanti i ja gledam šta on radi. To je umetnost, to je predstava. On uzima, ovako, uzima kesu jednu. Prvo uzima sprej, poprska ovu gde je ova kesa za smeće u toj kanti, poprska to okolo. Onda uzima drugu kesu, tu kesu ubacuje odozgo u ovu kesu koja je tu. Preklopi ovu kesu i praktično skupi obe, tako da ova ne bude otvorena, da ova ne bude, jasne, nego je ona, to su dve kese, duplo vezane, zavrne to, okay, uzme, odloži, stavi sa strane. Onda uzima ponovo prskalicu, poprska ovaj deo gde je bila ova kesa. Onda uzima ovako ovu kesu. I to je jedan ples koji ja ne mogu da ti... Ja i dan danas tu sliku vidim. Jednom, dva puta sam možda negde to pomenuo. Meni je to ostalo. Kakav čovek, kakav lik, kakav je... Pa ti možeš da radiš sve sa dostojanstvom. Tako je. Ti možeš da radiš sve i ti možeš, a mi imamo, mi prođemo ovde, ja kažem, mi moramo da uradimo ozbiljnu edukaciju ljudi kako se baca smeće. Ne baca se pored kontejnera. Iz auta. Znaš, ili kao, znaš, baci odozgo. Mislim, pa kao, pa da, šta, nismo mi glupi kao tamo neki, pa kao da nas treba neko da edukuje kako. Treba, mi ne znamo. Mi ne znamo, jer mi smo smetlište vrlo često. Meni je grozno kad uđem u parkić iza svoje zgrade koji je fantastičan, pun zelenila, gde ono, uđem i gomila flašica, papira i onda neki mladi ljudi uzmu i onda organizuju pa kao malo oni to očiste. A to vrlo često roditelji s decom, kako je dete pojelo, tako su bacili. Znaš, zaista, da li je toliko teško da osvestimo... Pa svoj prostor prljamo. E, to radimo i sa svojim umom. To radimo sa svojim telom. Ako si spreman da baciš papir na ulici, pa ti, pitanje je šta ti je i u kući, pitanje je šta ti je u umu i pitanje je kakvu hranu unosiš u telo. Dakle, mislim, kako kažem, nekako sve je to negde odraz onoga ko smo. Mislim da bi bilo fenomenalno, znaš, kao ima kontejner u kom se baca obično smeće i imamo sada tamo neki za reciklažu. I onda ovi dođu i sve u isti, kad dođu ovi, sve pa šta sad ja radim? I kao, kaže komšija, pa ni ne vredi, što bismo uopšte onda bacali u ovo za reciklažu. Pa bacat ću i dalje. Pa bacat ću, nema veze, ja ću da uradim šta je do mene. Mislim, šta da radim? Neću ja sad da odustanem od toga, jer meni ima smisla. E sad, ako nema drugom nekom smisla, ali ajde da istrajemo mi kojima ima smisla, pa će možda neko da vidi da nekim ljudima to ima smisla, pa će da kažu daj stvarno da malo nešto uradimo. Da širimo smisao. Pa ajde da širimo neki smisao. Ovo sad nema nikakve veze sa podcastom, ali možda ima veze sa edukacijom nekom. I te kako ima veze. Znaš. I te kako ima veze. Dok to pričaš, ja ne mogu da se ne dam utisku, da ne prokomentarišem da je put promjene je jedan trnoviti, težak put, ali kao što ti znaš, na put od 1000 milja kreće se jednim korakom, najbitnije je spoznaja. Mm-hmm. Ja bih iskoristio ovaj moment da ti se zahvalim na tvom vremenu, dragocjenom vremenu, da dođeš i pričaš malo za Spotlight podcast, a za sve one koji prepoznaju da za njih je moment da naprave neku promjenu, tu je sinišubović.com i sve ove napisane knjige, tu su edukacije, a može i neki bilo koji drugi edukator sa Balkana. Tako je. Tako puno je. Ti hvala još jednom. Hvala tebi na divnom razgovoru, hvala tebi na vremenskoj mašini kojom si me vodio u neke periode mog života i voleo sam da ih se sada prisetim. Drago mi je bilo i da smo razgovarali i siguran sam da je ovo samo
prvi u nizu nekih razgovora koje ćemo dali na ovaj način ili na neki drugi. Najiskrenije se nadam, pogotovo što si mi rekao da sljedeća knjiga priča o miru. Povratak u mir. A ja i ti smo se mirom nekako i upoznali i dotakli, a prva rečenica bila. Tako je. Puno ti hvala još jednom. Hvala tebi.